da procedim supu. Šta radiš ti? Snimam se. Samo mi troši bez veze, ono. Ne troši, imaš memorijsku karticu. Evo, danas na meniju u paklenoj kuhinji mama peče batake i supica se kuva. Sad kad dođe Saša, Mišić ima da kaže ovo je... Daj mi onaj kako se... Odvratno. Vilusku. Paklena kuhinja počinje. Ja sam. Krpa. Sedi, molim te. Sedi, molim. Ali sve ono. Pa ti si onu veliku uzela. Ona je prvo to izvadila pre nego što si rekla. To nisi onu malu. A ovo je... Negde nosiš veliku. A? Nosiš veliku negde? Da. Dobro. Ona se izvadila. Hoću sve trčim. Ne nosim ja nigde ništa. Dobro, ja sam tako Mišić. Ja sam se lekla, vidi kako se ne. Šta se radi? Supa pa se sredi, kiša pa se zaliva. Kako je to pečenje? Ja sam zametila, ne valja. Šta dobro radi? Čekajte, stanite. Za kamere recite nešto, krenite se, Saša, gospodine. Ovo je užas. Kako se verujem. Kako je ovo? Možemo da posljedno tako dobro. Šta je ovo radi tu? Ne valja. Ostalo je još 4 dana. Ispraznili se. A neću ti isprazniti, ajde. Evo sad treći dan, ajde ulazim. Kad treći, drugi dan sam preskočila si treći. Ovo je još tako, ovo je sportno. I ovako ne ljudi. U kuhinji se lakuju nokti. Lakuju. Lakire. I dalje. Imala za kosu. Ako u kuhinju dođe Saša Mišić da se očešljamo našminkaju na lakiramo na nas. Da pone i gače samo izgleda. A to od muke, puže. Baba kolje, samo koljač. Baba isreći ćeš se tako. Treba da se pustiš malo da se otopi. A moram malo da mu Ne mogu da verujem, pogledaj. Čokolada. Baba kolje, koljač. vazduha da mu se da. Ljudi, i mačke ono vidite. Kuhinja sa mačkama ne valja. Oni nemojte te mačke da mačke. Davo, gde si, Miško? Sukerovi mačke, Gde si? sukerovi izvisu penirali. Gde si? Nego sada ovo kad su surovi. Davo, prvi dan. 3 dana. Kako 3 dana? Danas je bio drugi dan. 3 dana. Ne znaš da brojiš. 3 dana ima. 4 dana ima. Ajde, zdravo. Jel dobro, bako? Prodaj dupe. O Bože, šta je ovo? Da. Zato ti moja cena. Dobro da. Mislim da je. Kako ima što se radi? Besan posao, besan rad. Ovdje si dalje peče ono među. Vidite kako su vredne. Baka, Ruža i mama Melanija. I unuka Kristina. Unuka Kristina zajebala sama. Ajde, kažite nešto za kameru. Aj, ne možeš ti da dovaćeš ovdje.
znam da sam nešto.